u to vreme nekako ti si se lako družio sa intelektualcima koji su dolazili iz Zagreba i Slovenije. To su bili intelektualci koji su tebi nekako bili bliski, ovi iz Sarajeva su ti bili, ja mislim, dosta čudni. Ne, ja sam pobegao iz Sarajeva i nisam imao interes da se družim s bilo kakvim bosančerom. Da li je imao razlog neki ozbiljni? Da, ja sam otišao i nisam želao više da ih vidim. Inače, oni su dole imali neki dobri pesnika, i muslimani, i Srbi, i Hrvati, svi. Moj profesor maternjeg jezika, Veselko Koroman, je bio najveći hrvatski pesnik, sad ovi ga izdižu remesla. Ali to, da, tu ima sva ta paralela, novi talas, filmovi, recimo u Zagrebu se pojavio Ritam zločina. Da, da. Pa sad to je drugi aspekt, da. Da, koji je baš žanrovski B-film. Da, da. A dobro, mi smo se tad svi družili. To je to drugi deo pitanja, ovo sam prvo Sarajevo otklonio. Mi smo, Zagreb, Ljubljana, se svi družili. Jer ja sam ovde bio prijatelj s Brankom Vukovićem, koji je bio urednik jukeboksa. I ja sam bio prijatelj s Nenadom Polimcem, koji je bio prijatelj s Vlatkom Frasom i Darkom Glavanom. A Branko Vuković je bio prijatelj sa Frasom i Darkom Glavanom. A ja sam bio prijatelj sa Šijanom. A onda smo mi bili prijatelji i sa Cicijem Tadićem, s kojim su bili prijatelji Polimac i Živora Tomić. I to je bio sasvim jedan zatvoren, elitni zagrebačko-beogradski krug u kojem je karakteristična jedna stvar da smo mi, beogradsko krilo, bili protiv establishmenta, protiv beogradske čaršije, protiv ruralne beogradske čaršije, protiv beogradskih Crnogoraca, čiji je, kako se kaže, vrh Lovćenski Matija Bećković, a oni su tamo nastojali da se integrišu. Zagreb je manji grad i njihova ideja bila da oni treba da budu bliski Stipetu Šuvaru. A onda su oni pisali za Start, koji je bio najkomercijalniji magazin, i za Vjesnik u Srijedu, a mi smo ovde bili oko jukeboksa. Mi smo bili, kako se kaže, underground. I mi smo sad kao underground beogradski komunicirali s njima, koji svakog časa čekaju da podignu jedan stepenik do Šuvara. To je neobična stvar. Ali smo zajedno funkcionisali. Ja sam gledao Ritam zločina 3 puta u montažu. I onda je Zoran pitao za neke primedbe. Ja ne sjećam se ni da li sam stigao da dam neku primedbu, jer me on presekao, on je rekao, ali ja najviše volim primedbe Hrvoja Turkovića. Ja kažem, zašto? On kaže, zato što mi Hrvoje uvek kaže neku primedbu koja se odnosi na to da bi ja mogao nešto da popravim. A svi mi daju primedbe za nešto što je gotovo, gde nema popravke. I to sam onda shvatio od njega, inače u radu na filmu, da je to jedna od ključnih stvari, da se mora, kako se kaže, anticipativno reagovati, a ne može retroaktivno, mislim, ne možeš da kažeš ova ti glumica ne valja za meni, mislim. Da, kad je film već gotov. Da, kad je film već gotov. Da li bi se taj pristup mogao nazvati elitističkim populizmom? A to jeste, to je pak i tako, Hrvoje je napisao jedan tekst u zagrebačkom filmu, jeste, da. Da. Da li bi ti mogo iz svog ugla da ekspliciraš taj pojam, tu sintagmu, ako misliš da ona ima nekog rezona? Ne, radi se o sledećem, postoje neke sintagme koje su, kako se kaže, virtuelne u značenju. On je to nazvao elitistički populizam naspram... On ima različite podele, nešto
akademizam, folklorni populizam. Ali ima elitistički populizam i populistički elitizam. Da. To su kao dve opozicione stvari, ali pod svaku one bi mogle kao nazivi da se premeste i dalje pokrivaju prethodni sadržaj. To su uslovni nazivi. Ali ono što je on hteo da kaže da je elitistički populizam, to je nešto što je u stvari moja bila platforma. On je na neki način iz mog nastupa to imenovao, jer ja sam smatrao da smo mi koji zagovaramo populističku kulturu zapadnu, da smo mi elitisti jer smo iznad ovi ruralaca koji su preko partijskih linija bili populistički elitisti jer su imali više para. Oni su imali više para, a mi smo imali više kulture. Tako ja zamišljam opoziciju. I u populizmu pronalaziš nešto što ne vide drugi ljudi. Jasno, upravo to je to. Koliko se sećam se sigurno dobro, kada si ti tada u to vreme pisao filmske kritike u Jukeboxu koje su bile veoma čitane, tu nije bilo samo tog zapada anglosaksonskog, tamo si ti puno hvalisao i hongkoške akcione filmove, i japanske filmove. Da, jeste. To je sve u okviru elitističkog populizma. Znači, to je bio populizam svetskog tipa. Svetskog tipa, da. Ne imperijalni, nego svetski. Ja sam imao jedan veliki esej o Bruceu Lee-u, gde sam objašnjavao veličinu njegovog umetničkog koncepta. Bruce Lee je jedan od najznačajnijih svetskih umetnika, koji je spojio zapadnu i istočnu kulturu i projektovao je kroz akcione filmove. Pre oni nisu imali akcione filmove. Čak mislim da je, ajde sada kao ti ćeš reći da li jeste, da je tvoja teza da u stvari da su ti filmovi koji su dali hibridni žanrovi kao što, na primjer, i špageti western i kung fu film, da oni su u svojoj biti artificijalni. Da, naravno. Potpuno. Estetizovani. Da, upravo je u tome stvar. Pa to je na špageti westernima već očigledno, mimo pitanje režisera, kroz Morriconea, osnovno kroz činjenicu da su a to nikad ovi nisu mogli da se suoče s tim, a meni je bilo teško da se suočim, ali ovi komunistički, osmaški intelektualci nisu mogli da se suoče s činjenicom da su italijanski osmaši pisali scenarije za Leonea i za Corbuccija, da je znači levica stajala iza špageti westerna. Međutim, režiseri su eksploatisali levicu narativno, a pravili su filmove koji su išli u desnu stranu. Jer, kao što je Jean Epstein rekao, priča je laž, a film je istina. Tako je, u tom smislu je levičarska laž iskorištena za filmsku istinu. Pa, italijanska levica stoji iza Alan Forda. Da. To je komunistička partija Italije. Da li imaš neki mali žal zašto ta ideja nije teorijski zaokružena? Da je ona kao samo načeta na nekim stranama i da prosto ona nije imala neku završnu tačku, mislim, rezime, neki teorijski širi okvir. Da. Žal je... Ili možda nije potrebno. Ne, žal je opasna reč. Mislim, radi se o tome, ja sam zamišljao da sve to obradim završno u svojoj doktorskoj disertaciji film u filmu. Međutim, ja sam konkurisao za doktorat i angažovao sam Velju Abramovića da mi bude mentor, on je bio i Sidori mentor, i taj je bio rad odobran na izradi disertacije.
Međutim, odigravali su se razne političke stvari, ja nisam baš vredan čovek. Čitao sam puno najneverovatnijih knjiga da bi sve to zaokružio kao BM-a, sam čitao kada pokojni Branko Volković je došao kod mene kuće i kaže, čitaš BM-a, a ja kažem da. On kaže, ti nikad nećeš napisati taj doktorat. Ja sam tako zaista kružio, koncentrično, jer je ta bila u stvari moja ideja teorija koncentričnih krugova prema ovom, to je kao bila ideja razvijanja meni Farberove ideje dramaturgije Termita. I ja sam jednog dana došao do odluke da počnem to da radim, ja odem tamo i kažem, da bi ja hteo da pišem taj doktorat, šta sad treba da se uradi, oni kažu, pa kada se vi tu prijavili? Pa ja kažem, prijavili sam pre 5 godina. Oni odu tamo u administraciju, nema nikakve moje prijave. Kaže, vi niste ništa prijavili, vi ste to sanjali. Ja nisam ništa prijavio, šta ja sad treba da uradim? Oni kaže, vi sad treba da napišete dopis Petru Volku. Ja kažem da ja pišem dopis Petru Volku, lažnog doktoru. Oni kažu da, ja kažem, dobro, ja neću da doktoriram, okej, zaboravite. Tako ja nisam doktorirao, a i tako se nisam onda naterao da, kako se kaže, pro bono sam razvijem tu stvar da je razvijem do krajnjeg rezultata. Nisam to uradio. Malo sam tužan zbog toga, da. Ali s druge strane, ja nikad nisam bio ambiciozan, pa me to previše ne tišti. Ja sam i lagano naprosto gasio svu karijeru, a to bi bilo kao neko forsiranje karijere u jednom smeru koje je veoma naporno. Ostavimo budućim generacijama. Da, ostavimo nešto budućim. Da li je to gašenje karijere počelo posle Davitelja? Pa nije. I ja znam da ti misliš tako, ali ja puno više volim neke potonje filmove koje sam radio od Davitelja. Tako da ne bi tako grubo. Mislim da je to 1990. bi tačnije. Ne, ali u ovoj Srbiji. To sam jednom rekao da... Kada ste snimali Davitelja, da su vam rekli da li ste vi normalni, šta je ovo? Da. Mislim, u centar filmu, jel? Da, to je gašenje interesa Komunističke partije za moj rad.